ću napraviti mleveno. To će biti jako ukusno. Zatim treba dodati 2 jaja. Treba ih pažljivo razbiti i promešati sa mlevenim mesom. To će biti jako dobro. Pogotovo ako napravim nagetse u obliku dinosaurusa. Mala ih obožava. A mleveno meso je spremno. Mogu ga staviti u kalup. Prvi dinosaurus je spreman. Imam specijalne prezle koje će učiniti nagetse lepim i hrskavim. O da, odlično. Ostaje samo da stavim sve u rernu i sad čekam malo. Za svaki slučaj ću staviti sat. Da bih pobedio u izazovu, moram nekako iznenaditi dete. I već znam kako da uradim to. Moje jelo će biti ne od mesa, nego od ribe. Koristit ću ovaj sočni losos. Bako, jeste li posolili svoje jelo? To je veoma važno. Odlično. Ostalo je samo to sve ispržiti u fritezi. Treba što više ulja. Tako je, brojim do 100 i vadim. Jao, Bako. Izvinjavam se. Nadam se da dinosaurusi nisu izgoreli. Dobro je. Dođite ovamo, mali moj. Dodat ću kečap i napraviti sunce i travnjak. A moja mala obožava da crta.